Poštovani gledalci, dobroveč. Ja sam Jovan Romanić, ovo su aktuelnosti. 531. dan specijalne vojne operacije. Koalicija koja treba da izbriše Rusiju biće predvođena Poljskom i Litvanijom, kaže Medvedev. Ako im baš ne bude pošlo sve za rukom, pomoći će im Amerika, bar su tako obećali. Sve to naravno bez NATO pakta i Evropske unije, zvanično. Što se tiče Evropske unije, to je projekat koji je propao, nema budućnosti i treba je rasformirati što pre. Ovo je poruka iz vrha najveće stranke u Nemačkoj. Na ove i druge teme, posle kraće pauze. Evo, poštovani gledalci, videli ste, ovo je bila 2013. Znači, nije ni 14. ni 22. 23. Sve je počelo mnogo ranije, a da bi se došlo do toga da se na nekom koncertu ili ovakvom događaju ovako nešto uzvikuje, potrebno je dosta pripreme i potrebno je mnogo rada, naravno, stranih agencija i vidjet ćemo koga još od naših gostiju u studiju. To su gospodin Žarko Rakić, novinar, dobroveče. Dobroveče. Sreten Negerić, pukovnik, dobroveče. Dobroveče. I Nebojša Perović, advokat, dobroveče. Dobroveče. Pre nego što nastavimo i počnemo ovu priču, i kod nas je sve to počelo mnogo ranije. Pre nego što odemo na sam početak, danas je 8. august, jedan od dana u kojima se kretala kolona izbjeglica po Petrovačkoj cesti. Jedan od dana gde je ta kolona očigledno predstavljala veliku pretnju Hrvatskoj vojsci, koja je bila potpomognuta NATO oficirima kojima je komandovala američka vojska. Ta pretnja u vidu izbjeglica, žene, deca, starci, je bila toliko velika da su oni morali da podignu avione, da gađaju tu kolonu i da u toj koloni stradaju između ostalih i deca. Kao što vidite, nismo zaboravili i nećemo zaboraviti. Spomenuo sam početak pre te kolone, pre svega toga što se desilo, počelo je to mnogo ranije, još u Sloveniji. Idemo na taj deo. A znate li zbog čega se vodi ova rat, ova bitka? Oči, da, to je ova moj... Kako ja kužim tu, oni kao hoće da se ocijepuju, a mi kao ne da. Stvar, mi samo hoćemo se vratiti u Kosar, ništa više. Šta vi mislite, šta dalje, kako dalje, borite se? Šta ima da mislim, samo živ ostan, jer je sam došao u to. Znaš, car je bio su ulici, znaš kako, šta ti kaže, rač. A nijedan oficir nije poginao, ni sve moje rane poginao, nije. Koliko je tvoj drugo poginao, znaš, danas? Danas trojica. Nijedan oficir? Nijedan oficir nije poginao. Ko je snimano na ratnom polu? Ne, šta ne znam, jedin gledaj, nije da bi nema pojma. Ne znam koji je dan, koji je, koliko ima, nema ništa ne znam. Ludnica živa. Nikao život, gdje da puca, nema uvijek i u neku manje da puca, gdje to može. A ne može nikako. Pa ne znam, stvarno ovo. Samo živ da ostane, molim Boga, eto, ništa više. Samo živ da ostane, majke. Koliko imaš godina? 19. Kako se zoveš? Da, Rudi. Koliko se dugovi poginuli? Trojica. Koliko je poginulo vojnika? Četvorca svega došla. Ovdje na ovom terenu? Ne, ovdje trojica, jutro s trojica poginu. Dvojica jutro, dvojica. Pa i onaj treći što je bio ranjen umro. Pa umro. Pa da. Kako je stanje u jedinici? Kako je? Da vam kajem, svi molimo Boga da se ovo završi jednom, da se živi vratim u svojim kućama. Ja ne znam, sam umre stara sad. Staro je samo staro je da kajem, da sam živ i zdrav, ako Bog da se vrati. Ništa više je to. Samo tu.
Želimo ti mnogo sreće. Pa, ne možemo se dobro to znati. Vi radite koliko vi možete i optimalite. Svi gledajte na svakte nešto. Kada apelujte preko svih medija, televizije, novina, radija, sve da se usmiri, da nas povuku. Oni kažu da mi neće da se povučimo. Evo mi ginemo da se povučimo nazad u kasarno se vrati, da nas pusti. A gdje je vaša kasarna? U Karlovcu. Evo, iz izjave ovog vojnika, to je bilo u Sloveniji, vidimo da i kod nas sve počelo da mnogima nije bilo jasno šta se dešava u tom trenutku, da su strane službe to odradile, možemo kažemo, perfektno i da je to bila neka vrsta pripreme za ono što se danas dešava na teritoriji Ukrajine, odnosno specijalne vojne operacije. Pa dok se sve ovo kod nas dešavalo, mi smo ukazivali da je ovo proba za Rusiju, odnosno za sve bivše zemlje Sovjetskog saveza. I mogu da kažem da smo mi tada bili narod koji je prvi protiv tog globalizma i protiv tog imperialističkog kapitalizma tada se suprotstavio u pravom smislu reči radi zaštite ljudskih prava, a ta ljudska prava su pravo na rad, pravo na svoje proizvode, na samostalnost, na slobodu zemlje i tako dalje. Ovo u Sloveniji je tada sve iznenadilo, ali nije bilo očekivano. Sve je to počelo još Ustavom iz 1974. godine, kada je Republikama data jedna velika samostalnost i bukvalno po tom Ustavu iz 1974. jedino je Srbija bila obespravljena, dok su sve druge republike im bili, da kažem, svoji na svome. A onda i taj Ustav iz 1974. prvenstveno Republika Slovenija, pa onda Republika Hrvatska su promenile i to na štetu drugih građana koji nisu Slovenci, odnosno Hrvati. Hrvati su izbrisali Srbe iz Ustava. Hrvatska je postala samo država hrvatskih građana, a Slovenci su izvršili tada prve ratne zločine. Slovenci su tada vojnike, u pravom smislu reči, nedužne vojnike koji su samo naređenja svojih oficira i starešina, a oficiri su tada samo sprovodili ono što je bilo po zakonu i po Ustavu, a to je integritet tadašnje Socijalističke federativne republike Jugoslavije i vojska je bila jedan od tih ustanova u okviru te države koja štiti ustavnost. Ustavno znači očuvanje jedne države. Isto ono što su Španci uradili prošle, odnosno pretprošle godine, kada nisu dozvolili da se pojedini delovi Španije odvoje. A šta je sa Petrovačkom cestom? Petrovačka cesta je samo jedan u nizu od gnusnih zločina koji su od strane uvek hrvatske vrhuške počeo od 1941. pa imamo i 70. godina zločine koji su upravo u okviru SFRJ činili zaključno sa tom Petrovačkom cestom. Zamislite, nije dovoljno što su proterani, nije dovoljno što im je bombardovana kuća, spaljen dom, nije dovoljno što su to civili koji beže, koji se nalaze na području tada već druge države, na području Bosne i Hercegovine, i onda zločinački umovi dižu avione i bombarduju kolonu u kojoj nije postojao ni jedan jedini mogući legitimni vojni cilj. Hrvati sada pokušavaju da brane to tako izmišljajući u pravom smislu reći da su se tu nalazila neka vojna sredstva ili vojna borbena sredstva, ali to apsolutno nije tačno zato što svi dokazi i očevici i snimci koji postoje ukazuju da se to radi isključivo o civilima koji beže. I zamislite osjećanja tih ljudi da pojedinačno na sve te ljude koji su bili u toj koloni, kada ljudi glavom bez obzira beže, napuštaju svoj dom i svoju kuću. Znate šta znači napustiti svoj dom i svoju kuću? Ideš u bespuće, ne znaš tu noć gde ćeš prespavati, ne znaš ni gde ćeš jesti. Pritom, u toj koloni se nalaze deca. Znači, ti roditelji nisu znali gde će tu noć deca da im prespavaju, ili kreću u bespuće. I onda lete avioni koji ih ubacaju bombe i ubijaju bez ikakvog razloga moguće. To je monstruozni zločin u pravom smislu reči, a žalosno je što se u Evropskoj uniji, koja se predstavlja kao demokratska tvorevina, kao jedna od najnaprednijih ljudskih tvorevina do sada u civilizaciji,
štiti vlast, odnosno država koja podupire i veliča taj zločin. Da, rekli ste da zamislim tako nešto, nema potrebe da zamišljam, znam kako je bilo. Međutim, spomenuli ste i zapadne vrednosti u svemu tome. Naravno, ti dvostruki aršini postoje od uvek, međutim, nekako su na nama se uvek lomili, pa da napravimo, da vidimo paralelu između onoga što je bilo i ovoga što je danas. What I think is very interesting is for all the Western officials that are so outraged over what Putin is doing in Ukraine, why were they not outraged over what NATO did to Yugoslavia or what NATO did to Libya or what the United States did in Iraq and Afghanistan or Syria? The United States drone operation program in Africa had a 95% civilian death rate. For everyone to be so up in arms over Putin liberating these ethnic Russians in Ukraine from Nazis, it is just, Jackson, the trouble is, some of the stuff you said in your initial response is historically defensible. You can argue that from 2014 there's been this issue there. I get that. That's a perfectly reasonable thing to say. But when you say that Putin's only game here is to go and liberate the Ukrainians from Nazis, you just sound completely bonkers. Bonkers. Not to say there aren't some far-right people with Nazi tendencies in Ukraine. There are, as there are in many countries. But the idea this is a Nazi-run country when the president is Jewish, never mind anything else, is laughably ridiculous. Well, just because he's Jewish doesn't mean he's not sicking his Azov Nazi thugs on ethnic Russians in the Donbass. You think a Jewish president is going to be actively promoting Nazism? That's correct. Your position. The what? The ones with swastika tattoos and Hitler tattoos in Mariupol, for example. You know, Justin, what I'll say, here's one question. One question. What I'll say is, if you're so outraged over the atrocities allegedly of Putin in Ukraine and all these Ukrainians that have been killed, and you tweet about it nonstop, why did you not tweet once about the atrocities that were perpetrated by the Ukrainian government from 2014 to 2022 against those ethnic Russians in the Donbass? Nevjerojatno kako je nekad teško reći istinu, bar ovim nekim zapadnim novinarima. Međutim, dvostruki aršini se u posljednje vreme spominju i u parlamentu Nemačke. Ich möchte Ihre Aufmerksamkeit erstmal auf eine Perle aus dem Koalitionsantrag richten. Da schreiben die Kollegen der Koalition mitten in der Kritik an dem völkerrechtswidrigen Vorgehen Russlands in der Ukraine, ich zitiere, es ist eine Frage der transatlantischen Glaubwürdigkeit, dass die Partner ihre Werte auch leben. Es darf keine Doppelstandards geben. Nun, wenn es keine Doppelstandards geben kann, dann freuen wir uns jetzt schon auf ihre Anträge zur Verurteilung des völkerrechtswidrigen Angriffskrieges der NATO gegen die Republik Jugoslawien 99. Und da dabei bei den Bombardements auch 500 unschuldige Frauen und Kinder Zivilisten umgekommen sind, freuen wir uns auch auf ihre Anträge, bei denen sie die damals verantwortlichen Präsident Clinton, ihre SPD-Kollegen Schröder oder den grünen Außenminister Josef Fischer nach Den Haag zitieren. Dvostruki aršini, nije to nešto što može da se izbriše tek tako i da to nestane. Odjednom sigurno će se to nastaviti i dalje. Međutim, rečenica predsjednika Putina gdje je rekao nemojte mi filozofirati nego lepo uradite ono što smo se dogovorili kako smo rekli, da li ta rečenica označava da će doći kraj bar ovako velikih dvostrukih aršina? Pa nisam siguran da su na delu samo dvostruki aršini. Mislim da su na delu i trostruki, četvrostruki, a sve se to, imam utisak, vraća kao bumerang onima koji su to smislili, koji su to decenijima sprovodili u delo. Dakle, ono što su radili Savezna Republika Jugoslavija, ono što rade, što su radili u Ukrajini, što su radili po celom svetu, sad rade svojim građanima, svojim narodima. Znači, sad građani Nemačke, Francuske, Italije, svih članica Evropske unije sami osjećaju šta znači cenzura, šta znači pritisak, šta znači nemaština, šta znači ignorisanje prava građana na pravo glasa, na slobodu kretanja i na sve drugo, čime su se dičili iz svih ovih decenija posle drugog svjetskog rata. Ali da ostavimo njihovim problemima, dakle, mi smo na svojoj koži osjetili tu politiku koja nije samo politika dvostrukih aršina, to je politika sile
koja sprovodi možda te dvostruke aršine. Tako da, kada ruski predsjednik kaže sad je dosta, onda se upravo misli na to. Sad je dosta te politike sile, nametanja, ugnjetavanja i svega onoga što smo bili svjedoci od drugog svjetskog rata i čime Zapad ne može da se diči, a oni se upravo time diče. Kako su na osnovu svega toga, na tom temelju, znači nemorala, nehumanosti i svega drugoga što ima prefiks ne, uspjeli da podignu svoju imperiju bogatstva, ali i imperiju zla. I sad je kraj toga. Ja mislim da je došao trenutak kada im već veći deo čovječanstva kaže sad je dosta. Da, ali u celoj ovoj priči tih dvostrukih aršina, tih primjene sile, bukvalno umjesto prava i pravde, prvenstveno na nama, postavlja se pitanje da li smo u nekom trenutku, vi ste bili pripadnik JNA u to vrijeme, mogli da izbjegnemo ili da se suprotstavimo tim nekim delima? Ne. Mogli smo da se suprotstavimo, ali da ih izbjegnemo, ne. I suprotstavljanje u suštini razbijanju tadašnje zajedničke države je i otpočelo akcijom zatvaranja državne granice Slovenije prema susjednim državama Italiji, Austriji i Mađarskoj. A ne nikakvom agresijom kako se želilo tada prikazati, a i dan danas se prikazuje na Sloveniju. Slovenija prvo nije tada bila priznata kao samostalna država, nego je bila faktički celina i sastavni deo socijalističke, tadašnje socijalističke federativne republike Jugoslavije. Jako se dobro sećam ovog desetara iz Karlovca i njegovog odgovora, tada nije išao titul i prevod i snimka koju je objavljiva na hrvatskoj televiziji. Nažalost, morao bi da kažem, ne nažalost, ali morao bi da kažem da ovaj desetar je izneo, odnosno saopštio ono što je on tada znao. Ali nakon završetka prvih sukoba 1991. godine, procentualno je poginulo više oficira i podoficira nego vojnika. U svim sukobima koji su vođeni na prostoru prethodne Jugoslavije, tu računam znači Sloveniju i Avnojevsku Republiku Hrvatsku. On govori za svoju jedinicu. Gospodin sagovornik Perović je lepo ovdje saopštio da nije sve to počelo ni 1991. ni počelo je to mnogo ranije. Ali morao bi radi gledalaca naših i slušalaca da saopštim još nešto. Mi smo 1987. imali dva ključna događaja u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji koji su poslužili kao vežba za uvod u građanski rat i ocepljenje ove dve tadašnje Republike Jugoslovenske. Prva je bila vežba jesen 1987. godine, sprovedena na teritoriji Republike Slovenije, gdje je teritorijalna odbrana Republike Slovenije u ulozi crvenog, odnosno snaga branioca, otadžbinskih patriotskih snaga, uvežbavala odbranu Republike Slovenije, a vrlo zanimljivo i za divno čudo nikome nije izgledalo sumnjivo da je pripadnicima Jugoslovenske narodne armije i jedinicama Jugoslovenske narodne armije dodeljena uloga plavog napadača. Slovenci su već tada završili vežbu i pripremili se za 91. Hrvati su imali 1987. onu legendarnu univerzijadu sa ćiriličnim slovom U, pošto možemo svi da se složimo na latinično slovo U, nekako ne bi bilo prijatno da se vijori u Zagrebu u to vreme. 1991. je to bilo potpuno normalno, gdje su u potpunosti uvežbali i prošli sve procese informisanja i rada medija u uslovima prekida funkcionisanja Jugoslovenske radiotelevizije i medija iz Zagreba. Tako da su oni još 87. godine završili vežbe i samo su čekali da se stvore međunarodni uslovi. Međunarodni uslovi su stvoreni padom Berlinskog zida i pojavljivanjem, ne iznenada, ali pojavljivanjem Nemačke na evropskoj sceni kao sile. Da, ali u to vreme su stvoreni preduslovi za neke druge ratove, za pokušaj uništenja Rusije, rasparčavanja
i sprovođenja u delo nekih zapadnih ideja. Сегодня 8 августа. Сегодня годовщина событий пятидневной войны в Грузии, которая произошла в 2008 году. Я участник тех событий и на самом деле помню, как все происходило, как все было. И сегодняшний так называемый юбилей, да, навел меня на мысли о том, что все циклично, все повторяется, и практически все конфликты, вооруженные конфликты, где лилась кровь в гражданских войнах, прежде всего, и в этих оранжевых и не совсем оранжевых революциях, которые затевала, собственно говоря, и Америка, и блок НАТО свою пользу, все одинаково. Одинаково раскол общества, одинаково раскол истории, и веры и всего остального. И точно так же одинаков исход. Все они заканчивались большой кровью, все они заканчивались потерей суверенитета. И все они заканчивались либо гибелью, либо тюрьмой для глав государств, которые были втянуты Америкой во все эти события. Мы можем вспомнить Вьетнам, мы можем вспомнить события в арабских странах, войну в Заливе, Ливию. То, что ближе, это Афганистан с его, в шутку названным, аэроклубом Кабул, когда люди падали с самолетов без каких-либо там парашютов и так далее, пытаясь улететь каким-то образом из страны. Я полагаю, что Украину ждет примерно такой же сценарий, а самое главное, руководство Украины, тот самый режим Зеленского и самого Зеленского, ждет участь таких же, как и он, царьков, которые предали свой народ в угоду личным интересам и интересам Соединенных Штатов, каким-то пряничкам, которыми их кормили госпожи типа Нуланд и прочие. Я уверен, что Зеленского ждет все то же самое. И сейчас уже появились и в западной прессе, и в европейской прессе предположения о том, что Зеленского могут убить. Это не просто так. Я уверен, что режим Зеленского уже на грани. И скоро-скоро мы увидим его крах. Видели смо, что каже Ян Гагин. Ali da vidimo o toj situaciji u Južna Osetija i Gruzija te 2008. godine, šta je dovelo do toga, koje su bile priče, šta je govorio o tome predsjednik Putin? Ты ни в какие ворота, как у нас говорят, не лезет, но тем не менее пролезает через эти ворота. 2008 год. Грузия атакует Южную Осетию в день начала Олимпиады. И знаете, я был в Пекине, вот смотрел мировые электронные средства массовой информации. Полная тишина в эфире. Как будто вообще ничего не происходит. Как по команде просто. Я вас поздравляю, понимаете, вот тот, кто этим занимается, я поздравляю. Это замечательная работа. Но результат плохой, и он всегда будет таким, потому что эта работа нечестная и аморальная. Аморальная политика всегда в долгую проигрывает. Первые 48 часов вообще все молчали, как будто ничего не происходит. И я вам могу сказать почему. Потому что ждали результатов этой агрессии и думали, что она может завершиться удачно для тех авантюристов, которые ее затеяли. А потом, когда эффективно начала действовать российская армия, вся пропагандистская машина была повернута в другую сторону. Непропорциональное применение силы, имперские амбиции России. Просто забыли первую причину. Забыли, кто же является автором этой ситуации. Кто спровоцировал эту ситуацию. Кто вооружился и напал на Южную Осетию. И вы хотите меня убедить в том, что это объективное освещение событий? Не надо. Россия тогда, пожалуй, впервые в новейшей истории столкнулась с тем, как Запад буквально переворачивает информационные потоки с ног на голову. В эфире американских телеканалов с утра до ночи Саакашвили, рассказывающий о российской агрессии и в перерывах жующий свой галстук. Ну а тем, кто пытался рассказать правду, затыкали рот в прямом смысле слова. Мы убегали от грузинских войск, которые бомбили наш город, а не от российской армии. Я хочу сказать спасибо российским солдатам, которые помогали нам. Он ее постоянно перебивал. Как ему только не понравилось, что она говорит, начал ее перебивать, кашлять, хрипеть, скрипеть. Мистер Саакашвили, who started this war, and Mr. Саакашвили, who is aggressor, and who and two days my people, Ossetian people, were killed and were under bombed, and 2,000 people were killed in one day, and that's what I'm against. I would never cut you off. Unfortunately, a commercial break will take us there in 4 seconds. Whether
whether we like it or not. I'll bring you back after the commercial. I'll be right back. I'll be right back with you. Stay by. Ему осталось только в штаны наложить, но сделать вот так выразительно, чтобы они замолчали. Вот единственное, что он не сделал. Но фигурально выражаясь, он был именно в таком состоянии. Ну разве это честная, объективная подача информации? Разве это информирование населения своей собственной страны? Нет, это дезинформация. Дезинформация высокого уровня, санкционированная на высочайшем уровне. Я, как вы знаете, находился в Пекине и имел возможность на короткие переговорить с президентом Соединенных Штатов. Я ему прямо сказал о том, что нам не удается связаться с грузинским руководством, но один из руководителей вооруженных сил Грузии объявил о том, что они начали войну с Южной Осетией. Джош ответил мне, что я уже об этом говорил публично, что войны никто не хочет. Мы надеялись, что администрация США вмешается в этот конфликт и остановит агрессивные действия грузинского руководства. Ничего подобного не произошло. Наоборот, президент США тогда возглавил ряды мировых политиков, обвинивших Россию в агрессии. Я глубоко озабочен сообщениями о том, что российские войска вышли за пределы зоны конфликта, атаковали грузинский город Гори и угрожают столице Тбилиси. Конечно, мы вынуждены были отвечать. А как же иначе? Или что, нам и в этом случае нужно было утереть кровавые сопли, как в таких случаях говорят, и склонить голову. Но наглости просто нет предела. Я слышу о неадекватности применения силы. А что такое адекватное применение силы? Когда против нас используют танки, системы залпового огня, тяжелую артиллерию. Мы что, из рогатки, что ли, должны стрелять? Что такое в данном случае адекватное применение силы? Конечно, и этого следовало ожидать тем, кто затеял эту провокацию, что они получат по морде как следует. Нет, надо было и здесь вооруженные силы использовать. Но так нравится стрелять и бомбить, что казалось, и здесь это будет успех. Почему, если в других местах успеха нет, ни в Афганистане, ни в Ираке, ни на Ближнем Востоке, почему здесь решили, что будет успех? И здесь провалились. Югославия, односно Србия, можем слободно да кажемо, у војном смислу. Ovdje u Južnoj Osetiji to završeno sve jako brzo, pa možda više možemo da pričamo o ovom ratu informacija, dezinformacija. Uglavnom, sve zaista izgleda kao priprema za ono što se desilo u Ukrajini. Ovo što se desilo pre, sad je to je deceniju i po, i tada što je reagovala ruska vojska i što je zaštitila narod, prema mom mišljenju, to je bukvalno jedno svetlo tada sijalica jedna koja se pojavila za čovečanstvo, a to je da će se stati tom načinu osvajanja sveta, uništavanja država i tom imperializmu kojeg smo mi svedoci i kojeg smo mi kao narod, odnosno kao država, najviše osetili na svojoj koži. Ovo neizveštavanje, ove dezinformacije i ovo sve mene uvek podsjeti na priču o tome kako je počeo Drugi svjetski rat. Tada je pre napada Nemačke na Poljsku, nemački vojnici, u to vreme specijalci, su pobili poljske graničare, presvukli su ih u nemačke uniforme, slikali su i tada se u svim novinama objavila vest da su Poljaci pobili nemačke graničare. I to je bio povod za rat. Eto, to je činjenica, to je fakat istorijski. Znači, od te 39. godine, pa preko ovoga 2008. pa do današnjeg ovoga što se dešava na području Kosovskog pomoravlja, Metohije i Kosova, mi imamo jednu te istu matricu. Dezinformacije, drugačije, isprovode ono što odgovara njihovom tom osvajačkom delovanju, materijalno osvajačkom delovanju i ono što su oni zacrtali kao neku agendu. E zato kažem, te 2008. pojavilo se jedno svetlo, pojavila se država u svetu koja će zaštititi nejakog od jakog. To je isto vezano sa Ukrajinom. Prećutali su spaljivanje onih ljudi u Odesi, ćutali su 8 godina na zločine koje je ukrajinska vlast vršila prema civilima u Donbasu, je sada odjednom Rusija je agresor, Rusija te 2008. napala, Rusija je napala sada pre skoro dve godine. To je isto taj napad poljskih vojnika na nemačke graniče.
Znači, to je jedna te ista matrica koja važi punih 80 godina. Da, ali tada, 2008. I još pre toga, sve to je pilo vodu. U celom svetu, na zapadu pogotovo. Danas, ta matrica koja se stalno ponavlja, u svetu više ne pije vodu. Da li je dovoljno da pije vodu samo na zapadu da bi oni uspjeli da funkcioniš ovako? Jeste, upravo to se dogodilo. Znači, ta silna propaganda koja je usledila posle Drugog svjetskog rata i formiranja dva vojna sučeljena bloka u Evropi, bila je usmerena na onu drugu stranu. I ona je trajala sve do pada Berlinskog zida i onda u tom trenutku više je izgubila tu oštricu i sada vidimo da se događa to što je skoro nevjerovatno, da zapadni mediji u stvari se više, u stvari isključivo obraćaju svojoj publici. Znači, kod njih moraju da opravdaju sve ovo što se događa, a događa se sve ono što je loše po građane Evropske unije, pa i po ceo taj zapadni blok. Dakle, više ne možete da utičete na drugu stranu, ne samo zato što niste u pravu, nego zato što je druga strana naučila te iste lekcije. Tako da, kako bismo koristili reč propaganda, u ovom trenutku ruska propaganda uopšte ne zaostaje za zapadnom propagandom, imamo medijski rat. Imamo pravi medijski rat u kome mi kao posmatrači sa strane teško dolazimo do činjenica i upravo su ovakve vaše emisije jedini način da se pronađe neki put do istine kako bismo znali šta se zapravo događa. Pri tome, činjenica da je zapadna propaganda mnogo agresivnija i činjenica je nesporna da je toliko mnogo laži, da ja mislim da više i oni sami ne mogu u to da veruju šta trenutno serviraju sve kao poruke svojim građanima, valjda da ih ohrabre, da izdrže, da je vredno žrtve to što Zapad radi, pomažući ili učestvujući u ratu protiv Ruske federacije na teritoriji Ukrajine. Ali kažem, to više zaista nikoga se ne tiče. A ti ima jedan interesantan detalj, pre možda 30-ak i nešto godina u politici gde sam ta radio, bila je jedna grupa novinara, afričkih novinara. Jedan na obučavanju. Jedan od njih je pitao jednog od urednika politike, a kako se od kapitalističke informacije pravi komunistička? Zamislite to pitanje, mislim, on je znao suštinu da postoji ta razlika i onda jedan od prisutnih mu je rekao, pa pravi se revolucija, on kaže. Znači, jedino da kad srušiš tu zapadnu, tu kapitalističku informaciju, može da dođeš do istine. Ali ti afrički novinari koji su tada bili tu su otkrivali neke informacije, neke novosti i došli su do toga da danas ta ista Afrika više ne mora da ćuti, može da podigne glas i može celom svetu koji sada to vidi da pokaže šta se tamo dešava i šta se dešavalo od sada. L'information des populations nigériennes et celle de la CEDEAO d'une quelconque intervention militaire au Niger, la planification de cette guerre a été effectuée. Un prédéploiement des forces devant participer à cette guerre est entamé dans deux pays de l'Afrique centrale. Le CNSP suit avec attention les préparatifs de cette guerre par procuration, pour laquelle le mandat de la CEDEAO était juste un quitus nécessaire. Le CNSP prend à témoin l'opinion nationale et internationale et affirme que tout État à partir duquel une action militaire est dirigée contre le Niger sera considéré comme co-belligérant. Da zaista ne ide sve u Africi onako kako je Zapad želeo i zamislio, govori možda i poseta Nulandove Nigeru, koja se ne bi desila nikad pre, s obzirom da, kako oni kažu, je bio vojni puč neglektiman, međutim poseta se desila. Pa da vidimo šta o toj poseti kaže Prigošin. Ja горжусь парнями iz ЧВК Вагнер. Только о мысли от них и дела Аль-Каида становятся маленькими послушными шелковыми мальчиками. А США признает правительство, которое еще вчера не признавало, лишь бы не встретить в стране ЧВК Вагнер. Это радует госпожа Ноланд. Мы всегда находимся на стороне добра, на стороне справедливости и на стороне тех, кто борется за суверенитет и за права своего народа. Звоните в любой момент.
Da evo vidimo pripreme oko mogućeg vojnog napada na Niger. Tu se najviše naravno priča o Nigeriji kao najvećoj vojnoj sili u tom regionu, nekoj cifri od 25.000 vojnika, gde bi polovina bila iz Nigerije. Međutim, problem predstavlja Wagner. Šta se dešava? Pa, sem tih 25.000 koje vi pominjete, treba obavezno uzeti u obzir i pripadnike Sjedinjenih Američkih Država, oružanih snaga Sjedinjenih Američkih Država i Francuske, koji se nalaze, uslovno rečeno, tu negde u blizini i koji će sigurno uzeti učešće u zavisnosti od stepena uspešnosti odvijanja operacije. Po poslednjim informacijama imamo podatke da je specijalni sastav Wagner raspoređen na zaštiti objekata i zatvaranju određenih pravaca u Nigeru i da je raspoređen duž državne granice prema Nigeriji. Prvi vatreni kontakt ili borbeni kontakt koji je ostvaren je sa pripadnicima Islamske države, koji su izvršili napad na jedinice Wagnera. I, nažalost, nisu se, ili na sreću, nisu se dobro proveli ovi isilovci, ali tu moramo da vidimo sad jedan, bar ja to vidim, zakon spojenih sudova. Imali smo pre mesec dana napad na Krimski most ponovo, pa zatim bespilotnim plovilima na tanker u Kerčkom Moreuzu. Istovremeno, 24 sata nakon toga su rusko-sirijske vazduhoplovne snage izvršile dejstva po severnom delu Sirije, gde su pogodile određene grupacije turskih saveznika, odnosno proturskih snaga, ali su najverovatnije slučajno zahvatili i deo turskih snaga. Sem njih, pogođen je i deo ISIL-ovih snaga ili snaga Islamske države. Trenutno se snage Islamske države sa prostora Libije, sa prostora Sirije prebacuju neidentifikovanim vazduhoplovima u Nigeriju sa najverovatnijim zadatkom da i one uzmu učešće u operaciji protiv Nigera. A opet, juče je došlo do intervencije izraelskog ratnog vazduhoplovstva protiv Sirije, kada su ubijena 4 vojnika sirijska u bombardovanju Damaska. Neverovatno kako su povezani svi ovi događaji: Ukrajina, Turska, Sirija, Izrael, Libija, Nigerija, Zapadna Afrika, Niger. I na kraju dolazi gospođa Nuland. Lično, po mojoj proceni, mislim, odnosno cenim, da će Sjedinjene Američke Države sa svojim saveznicima i onim zemljama koji ih podržavaju pokušati da izvrše invaziju, odnosno direktan napad i agresiju na Niger. Kako će se borbena dejstva odvijati, ostaje da vidimo u narednih nekoliko dana. Hteo bih samo da dopunim da sem ovih država koje sam pobrojao i neke države u našem okruženju već imaju jedan ili dva žuta kartona, ovo sportski da se izrazim, jer su po proceni, neću da kažem osumnjičeni je to malo teže reći, ali po proceni obaveštajnih službi Ruske Federacije, direktni učesnici u napadu na Krimski i podržavali napad na Krimski most u oktobru prošle godine. Jedna od tih država je i naša vrlo bliska i prijateljska zemlja, i u napadu na Krimski most pre mesec dana. Prvi put su omogućili proliferaciju kamiona sa eksplozivom i njegov direktni transport iz svoje luke u Gruziju, a zatim na Krimski most, a sada je u pitanju brod koji se nalazi u vlasništvu te države, čija je posada bila ukrajinska, a sa kog su najverovatnije puštena plovila koja su oštetila Krimski most.
Ali iz te zemlje smo imali kraljicu? Iz te zemlje nismo imali kraljicu, to je zemlja koja nam je junački za 3 godine 3 puta zabila nož u leđa. Nećemo imenovati. Ono što lepo ste povezali te stvari, pratit ćemo ta dešavanja, nećemo ispuštati ni jedno od tih linija iz vida u buduće. Međutim, kada je pitanju Niger, da vidimo šta kaže Matthew Miller o Nigeru, o tom dešavanjima, o tome šta Amerika u svemu tome radi. Are pausing assistance to the government. Мы временно приостанавливаем помощь правительству. Эта финансовая поддержка скажется на области безопасности. Также она затрагивала помощь правительству в целях дальнейшего развития страны. Это значительная сумма. Пока мы только ставим на паузу и надеемся, что вскоре сможем возобновить ее. Если лидеры хунты отойдут в сторону и завтра восстановят конституционный порядок, эта пауза исчезнет, и поддержка в области безопасности будет восстановлена. Но, как мы ясно дали понять, на карту поставлены сотни миллионов долларов. Америка прети обуставом помощи Нигеру, земли, которая има невероятно богатство, земли, которая может без проблема, когда бы узимала паре от этих богатства, да живи без проблема, уз оваку помощь, более не имати овакуг приятеля и добивати оваку помощь. Каже, шта ће ми неприятели пред приятеля? Da, u ovom slučaju. Pa, ovo je isto ovo što prepričamo. Isto matrica već viđena. Če, eto, mi, nažalost, imamo to pravo ili to iskustvo, da kažem, gde smo sva ova dešavanja u svetu koje su se posle 90. Godine bila u drugim zemljama, da smo prepoznavali isto ono što su prvo prema nama, koje su poruke išle. I to bukvalno kao da postoji jedna knjiga, priručnik, pa imao prva, druga, treća, četvrta, peta glava i tako dalje, gdje oni uvijek prvo kažu, evo mi sad ćemo obustaviti pomoć, evo ukinut ćemo vam... Postoji priručnik. Ukinut ćemo vam neke vize, sad ćemo pojedinim ličnostima da uvodimo sankcije, znate, sad ipak morate svi. I pristup taj, ja neću da budem nepristojan ili oštar, ali zaista je pristup klasičnog psihopate. Jer psihopata, kada prebije nekog člana porodice, počne da plače i napada žrtvu. I viče na žrtvu da je žrtva kriva zato što je on tukao žrtvu. To je psihijatri, to je nauka već, to je utvrđen takav pristup psihopate prema žrtvi. Mi od strane tog kolektivnog zapada uvijek imamo pristup koji oni kažu, ne, nismo mi krivi, nego ste vi krivi i vi ste nas primorali da mi budemo loši prema vama. Kućete više, pazite, Hitler je bio pošten. Pa je bombardovanje nazvao pošteno. A ovi kako su nazvali, kućete vi većeg cinizma, znači nešto što zaista, ne znam kako bi se izrazio, milosrdni anđel. A da li taj cinizam i to ponašanje, kako ste ga opisali, može da prođe u zemljama koje su sada u Africi, koje se otimaju, a na neki način pod zaštitom Rusije i Kine? Sve zavisi od toga u kojoj meri se i Rusija i Kina, imamo tu, ne zaboravimo mi Indiju, u kojoj meri će oni pružiti pomoć tim zemljama? I u kojoj meri su oni svrstali, a ako je predsjednik Putin pozvao sve te lidere u svoju kuću, znači što znači primiti nekog u svoju kuću, ta diplomacija se zasniva isto na međuljudskim, porodičnim i prijateljskim odnosima. Kada pozovemo nekoga na večeru, znači da ga izuzetno poštujemo. I tu se dolazi do određenog zbližavanja. Tako i sa ovim samitom sa predsjednicima i predstavnicima afričkih zemalja. Znači, on izuzetno ozbiljno računa na te ljude i izuzetno ozbiljno gleda na Afriku. I ne zaboravimo, to je sada bilo pre par dana vest, da je bruto društveni proizvod i ekonomski razvoj Rusije sada među 5 ekonomskih sila u svetu. To garantuje da Rusija ima snage, za Kinu već da ne pričamo, Indija je isto velika ekonomska sila u svetu, da će moći i vojno
a naročito ekonomski, što je izuzetno bitno, da bude od pomoći tim afričkim zemljama. Da, zato je bilo ovo pitanje malo pre, da li će se on odlučiti na napad zbog svih ovih odnosa snaga, ali vidjet ćemo da li hoće. Ono što su oni definitivno očekivali, oni mislim na zapad, jeste da Rusija oslabi u specijalnoj vojnoj operaciji i vojno i ekonomski, međutim to se nije desilo i da vidimo šta kažu izveštaji, kakva je situacija. Российские войска продвинулись еще на 11 километров на Купинском направлении. Штурмовые отряды западной группировки войск улучшили свое положение по переднему краю в районах населенных пунктов Альшана и Первотравнево, это Харьковская область. Глубина проникновения на позиции ВСУ свыше 3 километров. Минобороны Украины жалуются, что обстановка пока не катастрофическая, но уже напряженная. Информацию подтверждают и американские СМИ. Нью-Йорк Таймс прям пишет, что некоторые бригады ВСУ понесли колоссальные потери еще на начальном этапе контрнаступления. По крайней мере, одна новая бригада была настолько истощена, что ее вывели с поля боя для полной замены. Ну и по новым данным, в британской разведке армия России построила почти 3000 километров укреплений. Преодолеть эту стену не смогла ни одна бригада ВСУ. Суммарно за два месяца контрнаступления сгорело около 5000 единиц боевой техники ВСУ. Погибло примерно 40 тысяч солдат. Результаты при этом самые-самые скромные. Якобы за 60 дней 8 километров в районе Времевского выступа и еще 4 на стыке Запорожской области ДНР. Что помешало успеху, не сообщается. Наверное, в том числе те самые сорняки. А ведь еще есть и водные преграды. В поле зрения российского ППЛА сегодня попал очень замысловатый тактический маневр танка Т-72М1 ВСУ. Смотрите сами. Спасаясь от огня российской артиллерии, украинский тал на полном ходу заехал в реку, там и остался. Еще одну печальную картину на этом направлении зафиксировали сами ВСУшники. На кадрах свежий призыв бойцов ВСУ отправили в окопы, а там тела побратимов. Забирать их даже никто не думает. Да и с каждым сгоревшим танком ВСУ надежды Киева на успех тают. Ну а горящих танков становится только больше. Вице-маршал ВВС Великобритании, военный эксперт Sky News Шон Белл рупором стал неудовлетворенного Запада. По его словам, контрнаступление идет не так, как хотела Лондон и Вашингтон. Али, когда причамо и когда глядамо изаштаје са линије фронта, увек се вратимо на тачне податке генерала Коношенко. Вооруженными силами Российской Федерации продолжается проведение специальной операции. На Купянском направлении штурмовые отряды западной группировки войск в ходе наступательных действий на широком фронте заняли более выгодные позиции в районе населенного пункта Альшаны Харьковской области. Ведением активной обороны успешно отражены 9 атак и контратак подразделений 25-й воздушно-десантной, 14-й, 32-й, 67-й механизированных бригад Вооруженных сил Украины. В районах населенных пунктов Новоселовская Луганской Народной Республики и Синьковка Харьковской области. Ударами штурмовой, армейской авиации и огнем артиллерии нанесено поражение скоплением живой силы и техники противника в районах населенных пунктов Дворечная, Петропавловка, Крахмальная и Купянск Харьковской области. В течение суток на данном направлении уничтожено до 110 украинских военнослужащих, 3 автомобиля, а также 2 гаубицы Д-20. На Донецком направлении подразделение южной группировки войск в тесном взаимодействии с авиацией и артиллерией успешно отразили 18 атак штурмовых групп 17-й танковой, 23-й, 60-й механизированных, 5-й штурмовой и 80-й десантно-штурмовой бригад Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Артемовск, Клещеевка и Зайцево Донецкой Народной Республики. Кроме того, нанесено поражение скоплением живой силы и техники 28-й и 54-й механизированных бригад Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Курдюмовка и Северск Донецкой Народной Республики. Уничтожено до 210 военнослужащих, 1 танк, 4 боевые машины пехоты, 6 пикапов и 3 гаубицы Д-30. На южно-донецком направлении активными действиями подразделения группировки войск «Восток», ударами авиации, огнем артиллерии успешно отражены 3 атаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады
и 37-й бригады морской пехоты Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Никольская и Урожайная Донецкой Народной Республики. Оперативно-тактической армейской авиации нанесены удары по скоплениям живой силы и техники 31-й механизированной бригады, 110-й, 128-й бригад территориальной обороны в районах населенных пунктов Старомайорская Донецкой Народной Республики и Приютная Запорожская область. Потери противника составили до 125 украинских военнослужащих, 8 боевых бронированных машин и 2 гаубицы Д-30. На Краснолиманском направлении слаженными действиями подразделений группировки войск «Центр», ударами авиации, огнем артиллерии и тяжелых огнеметных систем успешно отражены 3 атаки штурмовых групп 68-й пехотной, 21-й, 67-й механизированных бригад Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Новоегоровка, Житловка Луганской Народной Республики и Терны Донецкой Народной Республики. Кроме того, в районах населенных пунктов Нововодяное, Червонопоповка, Червоная Деброва, Луганской Народной Республики и Красный Лиман Донецкой Народной Республики нанесено комплексное огневое поражение скоплением живой силы и техники 44-й, 63-й, 66-й механизированных бригад и 1-й бригады специального назначения Вооруженных сил Украины. Потери Вооруженных сил Украины на данном направлении составили до 80 украинских военнослужащих, 2 боевые бронированные машины, 2 пикапа, 2 автомобиля, боевая машина РСЗО «Град» и гаубица Д-20. На Запорожском направлении упреждающими активными действиями российских подразделений, ударами авиации и огнем артиллерии нанесено поражение подразделениям 44-й артиллерийской, 46-й, 65-й, 118-й механизированных бригад Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Загорная, Орехов, Малая Токмачка и Новоселовка Запорожской области. За сутки уничтожено до 110 украинских военнослужащих, 1 танк, 5 боевых бронированных машин, 3 автомобиля, самоходная пушка большой мощности «Пион», орудием «100Б», артиллерийская система М777 производства США, гаубица FH-70 производства Великобритании, а также самоходная артиллерийская установка «Краб» польского производства. На Херсонском направлении в результате огневого поражения потери противника составили до 50 украинских военнослужащих, 2 автомобиля, а также 3 гаубицы Д-20. Оперативно-тактической и армейской авиации, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации в течение суток нанесено поражение 122 артиллерийским подразделениям на огневых позициях, живой силе военной техники в 143 районах. В районе населенного пункта Красноармейск Донецкой Народной Республики поражен передовой пункт управления объединенной группировки украинских войск «Хортица». Также уничтожены 3 склада боеприпасов 44-й артиллерийской, 43-й, 66-й механизированных бригад Вооруженных сил Украины в районе города Запорожья, населенных пунктов Черенщина и Нескучная Харьковской области. Средствами противовоздушной обороны перехвачено 5 реактивных снарядов систем залпового огня «Хаймарс». Кроме того, уничтожены 17 украинских беспилотных летательных аппаратов в районах населенных пунктов Лисичанск Луганской Народной Республики, Донецк, Артемовск, Волноваха Донецкой Народной Республики, Пологи, Токмак, Гуляйполе Запорожской области и Старая Сбурьевка Херсонской области. Всего с начала проведения специальной операции уничтожено 458 самолетов, 245 вертолетов, 5565 беспилотных летательных аппаратов, 428 зенитных ракетных комплексов, 11185 танков и других боевых бронированных машин, 1144 боевые машины реактивных систем залпового огня, 5803 орудия полевой артиллерии и минометов, а также 12137 единиц специальной военной автомобильной техники. Видели смо изаштај са линије фронта, видели смо да кажемо пресек стања, изаштај генерала Коношенко. Kako vama trenutno izgleda situacija na liniji fronta? Šta se dešava sa kontraofanzivom? Šta se dešava sa ruskim snagama, pogotovo na pravcu Harkova? Što se tiče ukrajinske kontraofanzive, još uvek ne možemo da kažemo da je ona zaustavljena i da se ne odvija, ali da se ne odvija planski, to je sigurno. U suštini, pretrpljeni su ogromni gubici, nesrazmerni ostvarenim rezultatima. Rezultati su maltene nikakvi. Na jednom sektoru je sve ukupno osvojeno nekih 8 kvadratnih kilometara, to je u rejonu Artjomovska, u rejonu u pravcu Orehova negde oko 4 kilometra.
A dok je opet na suprotnoj strani ruske oružane snage su napredovale nekih 10 do 11 kilometara po frontu i 4-5 kilometara po dubini na pravcu prema Kupjansku, odnosno prema Harkovu. Sve u svemu preduzimaju se mere na pregrupisavanju snaga, naravno vodi se i takozvani medijski rat od tome da su uspesi enormni, veliki i tako dalje, međutim nekih značajnijih pomeranja na liniji fronta nije bilo. Ni sa jedne, ni sa druge strane. Jedino što možemo da kažemo da je vrlo uspešno sprovedeno, to je izvođenje odbrambene operacije ruskih oružanih snaga, prevashodno u cilju nanošenja gubitaka u živoj sili, ogromni su gubici u živoj sili ukrajinske armije i u tehnici. Gubici u tehnici, tu prevashodno mislim na oklopna borbena vozila i kako guseničnog tipa, tako i točkaše, su nastupili zbog njihovog necelishodnog angažovanja. Često, pa i kod vas u emisiji, od određenih lica, odnosno sagovornika vaših, se čuje kako je postavljena fantastično Surovikinjeva linija generala Surovikina, da sad ne bih tu mnogo mudro oko njegovog prezimena. Onaj ko je završio vojnu školu i ko je malo više pažnje obratio kada je tekla nastava, može da vidi da je u stvari to urađeno školski u skladu sa pravilima. Zašto druga strana ne postupa u skladu sa pravilima? Pa verovatno zato što gospodin Perović malo pre je rekao, ja sam ga dopunio, Amerikanci imaju jednu knjigu koju su napisali ili pravilo davnih dana i oni postupaju samo po tome. Nema izmene i dopuna. Ako se ne odvija kako treba, onda staneš pa zoveš avijaciju u pomoć. Međutim, ovo nije ni Srbija prvo, ni Republika Srpska, ni Irak, ni Afganistan, ni Sirija. Ovde, ukoliko bi pozvali avijaciju u pomoć, najverovatnije bi odgovor bio tako strahovit da bi Češka i Slovačka imali izlaz na Baltičko more. No, ovo je... Možda suviše iskren odgovor. Da, ali kada... Ja mogu samo da kažem da mi je otkrio pukovnik pre o kojoj zemlji se radi, koja je dobila drugi žuti, odnosno crveni, da se radi o Bugarskoj. U pauzi mi je rekao. Da, nisam zaista sumnjao da ćete da kažete. Ali da vidimo kako zaista to, kada pričamo o specijalnoj vojnoj operaciji, kada pričamo o situaciji na terenu, da vidimo iz prvog lica, iz priče jednog komandira, kako to izgleda. Задача нам была поставлена деблокировать участок. 150 метров где-то примерно нужно было пойти по открытому участку. Рано утром мы выдвинулись малыми группами. Первая группа зашла, заблокировала первый опорник, дала нам возможность развернуть вторую группу. Мы развернули вторую группу, блокировали полностью первый укрепрайон и сразу же пошли на второй, закрепились на втором. Это очень сложная работа, тяжелая, изнурительная. Это русская земля. Остаем мирных жителей, церквей. Меня это сильно вообще взбудоражило. Это и есть фашизм, с которым мы сейчас и борем. Его надо полностью вырубать. Все взаимосвязаны. Одна большая боевая единица, одна семья. Мы друг другу братишки, все друг за друга горы. Все идейные люди. Сюда никто не пришел ни за деньгами, ни зачем. Мы пришли сюда за победой, чтобы был мир во всем мире. Evo, kao kaže komandir ruske vojske, mi smo braća, uvijek smo jedan uz drugog, motivacija je visoka i želja za pobedom, naravno. Međutim, u ukrajinskim redovima je skroz drugačija situacija, tamo izgleda problem sa plaćenicima. El cuerpo 25 colombiano muerto, pa que ti hijo de puta me chungas? ¡Son Gabriel! ¡Venga! ¡Venga! ¡Ey! ¡Marica!
Trata como un puto perro. Puto perro te llueve. Tengo un hijo de puta esquirla aquí por su país de mierda. Jura, usted sabe que el Mario estuvo herido. Cumplí mis planes, cumplí mis órdenes. Formé a la gente porque ese hijo de puta perro no formé tres personas. Me salta como un animal. ¡Por tres hombres! ¡Llamemos a la policía! ¡Por tres! ¡Llamemos a la policía! ¡Claro! ¡Mucha humillación! ¡Mucha humillación! Por eso es que se va la gente, tanta humillación. Claro. Se baja y se siente malo pre dok su išli prilozi, konstatovali smo kako su najbolje, najelitnije, najjače ukrajinske jedinice u suštini već desetkovane i onda dolaze na red plaćenici koji se ponašaju ovako. Ovo nije nešto što može da pobedi ruskog vojnika koji, videli smo kako priča o sebi i o svojoj braći. Naravno ne može, ali znate kako, ovo je jedan izolovan primer, odnosno informacija koja ne može da se vidi na zapadu. Znači, celokupno oni izdešli što smo malo pregledali ovde o situaciji na frontu, jednostavno sa podacima, ne možete vidjeti u zapadu, na zapadu i u njihovim medijima. Evo jedan primjer, ja ga malo pre nego što je počela, mislim sam pogledao šta je online izdanje Bilda, šta ima na našoj strani, Bild je najtiražniji list u Evropi. Dakle, kad je reč o ratu Ukrajini, oni imaju informaciju da su ukrajinske snage postigle fantastičan uspeh i da su na nekoliko mesta prešle reku Dnjepar. Bez osnovnih novinarskih pitanja i odgovora gde, ko, kada, kako, zašto, dakle samo tako, i onda u podnaslovu te informacije stoji da su Rusi u panici. Eto, to je informacija koju vi možete u Bildu da pročitate na naslovnoj strani i možete misliti kako je informisan nemački prosječni čitalac koji u milionskom broju prati taj medij. Dakle, imate jednu situaciju u kojoj ne da nema informacija, nego se serviraju neke stvari koje su apsolutno neproverive, znači koje se prave, govorimo o medijskim stvarima, koje se prave protiv svih pravila za NATO. Jel postoji neki prag, postoji nešto gde kad zaista više ne može da se plasira neistina, kad više ne može da se plaže? Pa dobro, ja sam, ako mi ironično rekao, uvijek prijatno iznenađen kako ljudska glupost nema granica, posebno kada je ovde reč, kad imate gubitke, odnosno kad gubite tlo pod nogama i kad se slepo držite ovih pravila o kojima smo pričali, znači šta vam predstoji? Nećete da sad priznate poraz, je li tako, nego nastavljate da srljate u propast, posebno kad vas to ništa ne košta, otvori vas košta, ali to će da se vidi na kraju kakav je saldo kad se podvuče, je li tako, koštaju vas životi ukrajinskih vojnika i stradanje ukrajinskog naroda, ali koga to briga na zapadu? Da ste čuli neku reč sažaljenja, da ste čuli neku reč razumevanja za te patnje, primili ste onoliko izbjeglica, sad ih proteruju nazad. A zašto ih proteruju? Zato što je situacija u Ukrajini normalna sad, jeli? Oni uvek kažu, vraćamo ljude tamo gde je situacija normalna za život, ili tako? Dakle, taj sarkazam i ta ironija koju smo mi svedoci, šta se danas događa, to stvarno više nema granica. I mislim da ih neće ni biti. Sve dok rat ne bude bio završen. Da, evo, dopunit ću informaciju Bilda, pošto jeste desio se prelaz ukrajinskih vojnika sa dva čamca preko reke Dnjepar i neslavno su završili na pola reke, tako da to je tačna informacija, čisto da gledalci znaju. Međutim, kada pričamo o ovim informacijama, dezinformacijama, sukobima, u poslednje vreme i po zapadnim medijima i u Ukrajini se sve više priča o problemima koji mogu da pogode Zelenskog. To do sada nije bio slučaj.
Pa Zapad, analogiju ću raditi sa ono što sam pre ispričao vezano za Hitlera, kako je napad na Poljsku. Taj kolektivni Zapad, ono u poslednjih 100 godina, pa i duže, uvek pravi alternativu. Znači, oni uvek imaju tri opcije, idu s prvom, ali prave rezervu. I oni uvek psihološki pripremaju. Znači, oni vode računa, ovo što kažu, vezano za medije, za izveštavanje i tako dalje. Oni vode računa o svom javnom mnenju. Oni se plaše svog bunta i revolucije, naroda i građana i tako dalje. I oni jednostavno pripremaju. I oni će sada u ovom nekom junu mesecu, odnosno maj, jun, sada jul, evo smo u augustu, ta priča da lako može da se desi nešto Zelenskom. Sad to treba da čuju svi to. Ta vest treba da se više puta prepriča, da se više puta kaže, da bi došla do bukvalno većine građana Evropske unije, odnosno širom planete Zemlje Sjedinjenih Država. Pa onda kada se to desi, već smo pripremljeni na to. Znači, kad se to desi, već smo se pripremili jednostavno i dočekali smo, kao to se podrazumevalo da će da bude. U stvari, oni tako sprovode neki svoj plan. Znate, kada su u Drugom svetskom ratu videli da gube Drugi svetski rat, da Hitler gubi Drugi svetski rat, oni su ekspresno pokušavali svuda gde mogu da postave svoje ljude, da bi onda tajno ispod žita sproveli te svoje ideje. Znači, drugi svetski rat je bio između ostalog i cilj uništenje. Pazite, Hitleru za rođendan je doneta ploča posvećena Gavrilu Principu. To je bio poklon rođendanski Hitleru. Znači, cilj je bio da se uništi srpski narod. Oružana sila kojom je komandovala Nemačka u Drugom svetskom ratu su se zvale Oružane snage Evropske zajednice. A sad imamo Uniju. A Unija je u stvari zajednica. Znači, Unija nije srpska reč. Ako bi Uniju preveli na srpskom jeziku smislenom, bio bi savez ili zajednica. Znači, nije šija, nego vrat. I tada te snage su gledale da unište srpski narod. Znači, stvorili su nezavisnu državu Hrvatsku, stvorili su one pretke ovih koji su ubili na Petrovačkoj cesti, jer takav zločin je mogu izvršiti samo onaj čiji je otac ili džed radio ono što se radilo deci u toj nezavisnoj državi Hrvatskoj, toj zločinačkoj tvorevini. Znači, imamo isto postupanje 1991. imamo isto postupanje 1942. I sve to preslikano i ovde na... I sve to, sad evo povezit ću, znači, i oni sada... A kad im ne ide sa Zelenskim, zašto oni to kažu jednostavno? Njima ne ide više sa Zelenskim. I oni će ga promeniti. Njima sa Tačijem nije išlo, promenili su ga, strpali su ga u zatvor. Sa Haradine im je nije išlo, makli su ga, doveli su Kurtija. Znači, ali im je malo teže sad sa Zelenskim. Zašto? Zato što su oni Zelenskog u tom njihovom svetu, sada više ne možemo da kažemo na planeti, nego bukvalno taj njihov svet koji je već više postaje izolovan u odnosu na većinski deo planete. Drugo je što smo mi u okruženju, što smo mi u tom sad okruženi tim manjinskim svetom. Mislim da su Zelenskog podigli previše u... Previše i stvorili su oni njega jednog junaka koji se bori protiv jednog od najvećih zločinaca na svetu, Putina, koji spašava ljudska prava. Pa u vašoj ovde emisiji, u vašoj emisiji ovde više puta ste prikazivali kako snimaju i montiraju one scene kako prave lažno stradanje i tako dalje i tako dalje. Da li sa druge strane nema potrebe da se prave ikakvi lažni snimci, da se montira nešto, zato što prosto narativ ukrajinske vojske koju znamo ko komanduje, to su NATO oficiri, poenta izgleda i slanja kasetne municije i dalekometne artiljerije da se gađaju civili. Сказать, показать. На улицу я вышел, отошел. И меня взрывной волной сразу ударило головой в руку, уже загорелся немножко. В общем, футболка на мне горит, я ее скинул. И сюда, в доме Шмаги, я к ней.
Ну, так выйдет. Кто как собирался на работу. А как много было всего прилетов и как много домов? Ниже, ниже район Ершова еще один был. Тут и Ершова. Ну, получается, вот тут вот был. Вышел, ну, минута где-то, минута, и все. И он вошел сюда и взорвался. Он даже стенка отошла одну. Ну, удар пришелся вот так, потому что крылья вот тут торчали. А вот этот дрон вот тут лежал. Ну вот этот соседи сгорели, потом вот там на колхозном где-то сгорел. Это уже потом тут хлопцы тушили, а еще один пролетел. И один где-то на Сатанавту, по-моему. Evo, ovo je gađanje civila, ove zločine prema civilima, to retko kad može da prođe emisija aktualnosti da ne prikažemo novi snimak koji se pojavi. Međutim, ovo nisu jedini zločini koji se dešavaju na teritoriji specijalne vojne operacije na teritoriji Ukrajine. Namjerno kažem Ukrajine zato što sljedeći prilog govori da postoje neki još strašniji zločini. Some disturbing reports have emerged from Ukraine over the past few weeks of women being kept in underground bunkers by companies that are making billions of dollars off of the baby farming industry. Yes, baby farming in Ukraine is a booming industry, rakes in billions of dollars, actually. Here is the Swiss-based baby surrogacy company called Biotexcom with a promo video explaining how desperate Ukrainian women can come to their bunkers and have their uteruses turned into a baby-making machine. Watch. Now I will show you our bomb shelter where we will transfer our clients and their newborns in case of the outbreak of hostilities in Kyiv. Let's go. Here is our children's area. Here we can place newborn babies. There are special cots prepared for them. There are also cribs for a bit older babies. You can see that babies feel absolutely comfortable here. When it gets down to stuff as unbelievable as this, and we have the data. The U.S. State Department has the data. Yeah. The United Nations has the data. People put their head in the sand. They're like an ostrich syndrome with this kind of shit. Ovo je zaista strašno. Ovo je nešto što Zapad definitivno neće videti, ne želi da vidi ne može verovatno da vidi jer ima korist od ovoga. Surogat majčinstvo je nešto što je među prvim zemljama u svetu gde je zaživelo, zakonski zaživelo surogat majčinstvo, to je Ukrajina. Surogat majčinstvo bukvalno pretvara čoveka u stvar. I oni su tada iskorišćavali onaj izuzetno loš materijalni položaj koji je bio u zemljama bivšeg Sovjetskog saveza, naročito Ukrajine. Pazite, kao što ovo pre što ste vi rekli da Niger ima toliko bogatstava, možete zamisliti Ukrajina koliko je bogata zemlja. Ukrajina, znači, to su nebrojani hektari oranica, a narod je živeo loše. Znači, taj zapad je od početka te zemlje, te bivše članice Sovjetskog saveza uništio, što znamo, i Rusiju, i hvala Bogu, 2000-te se izvukla da bi danas postala vodeća ekonomska sila, ali Ukrajina i dalje na strani toga. U okviru toga, surogat majčinstvo koji je izuzetno u malom broju zemalja na planeti Zemlji dozvoljen. Verovatno veći broj gledalca zna, ali evo pojasnit ću šta je. Surogat majčinstvo predstavlja iznajmljivanje ženskog tela. I tada se od strane bračnog para koji ne može da ima dece, uzimaju ćelije, uz treće telo se uz pomoć nauke utkaju, da kažem tako, i ta mama 9 meseci nosi to dete. Kada se porodi, ona to dete jednostavno daje. Pre toga dobija apanažu koja je u Ukrajini bila jedna od najjeftinijih u svetu. To su radili za par hiljada dolara. Posle određenog perioda se utvrdilo da sve te žene, koje su, to bi uglavnom bile mlade devojke od 19, 20, 21, 22, 23 godine,
su zapadale i oboljevale su od tugomore ili depresije, kako se kaže na savremenom srpskom, i dalje za život nisu bile sposobne, da, kako da kažem, da nastave normalno, postale bi narkomanke i tako dalje. To je statistika utvrdila. E, moram ovo da kažem. Sad sam se setio. Pre 10 godina jedini mediji u Republici Srbiji koji je pričao o tom surogat majčinstvu, jer je bio pokušaj tada, to je neka 2010. godina, 9. 10. ili 11. godina, koji je pričao o tome i dozvolio da se u javnosti kaže protiv tog surogat majčinstva, jer ti isti koji su u Ukrajini to putem para, probali su tada i u Srbiji preko nacrta građanskog zakonika da se uvede surogat majčinstvo, moram da kažem da je Happy televizija tada, i ja sam bio gost, evo mogu da kažem, u toj emisiji, sigurno 13-14 godina kada smo pričali, i tada su gosti koji su bili za, sveća se odlično, profesorke iz Novog Sada koja je bila u toj radnoj grupi, i svešteno lice, ja sam bio, koji su bili, i Bogu hvala, Srbija se do danas oduprela tom surogat majčinstvu. E, upravo vam ovo govori u kakvom položaju je Ukrajina, taj narod u kakvom se položaju nalazi, kada su te vlasti Ukrajine dozvolile da njihove mlade devojke budu kao fabrike, zamislite da iznajmite svoje telo, da bude beba, i kad se ta beba porodi, vi potpisujete da nemate nikakva prava da potražujete, da pitate, nikakav kontakt i ta. I zamislite sada ta mama ima mleko, treba da doji u sebi nosi, a bebe nema. Svako će razumeti šta znači i šta vlast u Ukrajini, koja je sve vreme skoro antiruska i prozapadna, šta čini svom narodu. Da li, to su strašni zločini, možemo slobodno tako da ih nazovemo. Međutim, Zelenski ne obraća mnogo pažnje na to, njega izgleda muče druge muke, odnosno, možemo slobodno da kažemo da Zapad muče muke, pa i Zelenski iznosi, a to je problem sa žitom. Si Rusija sigue dominando en el Mar Negro, en territorio ajeno, bloqueando, disparando misiles, entonces Ucrania hará la misma cosa. Nosotros no tenemos tantas armas, pero si siguen así, no tendrán ni un buque andando el tiempo. Para el fin de la guerra, pueden quedarse sin un buque. Da, problemi sa žitom, Crnim morem, nekako izgleda da su se ti problemi malo prelili i na Tursku, pa i tamo desilo se nešto. Pokušat ćemo da objasnimo šta, ali da vidimo prvo prilog. Problemi sa žitom. Problemi sa žitom se izgleda nekako prelili na Tursku, pa vidimo eksploziju u turskoj luci na utovaru žita. Sad zvanična verzija da je došlo do neke samo eksplozije, da je došlo do nekog sagorevanja. Međutim, pitanje je šta se nalazilo na tom brodu ispod žita. Zašto to toliko boli Zapad i zašto u posljednje vreme gore fabrike po Turskoj koje imaju neke veze sa žitom? Pa znači, tu imamo kontradiktorne informacije. Naravno da brine Zapad, zato što su dobijali tim sporazumom o izvozu hrane iz Ukrajine, dobijali su jeftino hranu i veći deo te hrane završava na tržištu Evropske unije.
E sad, to je jedna strana medalje. Druga strana medalje koju sam čuo od američkog ambasadora u Beogradu, da to nisu tačni podaci i da oni imaju podatke zato što kontroluju Svetsku trgovinsku organizaciju i da te podatke imaju Ujedinjene nacije, da to nije tačno i da Rusija namjerno izaziva glad u Africi. I sad vi trebate da budete tu, da tako sudija, pa da mislite ko je tu u pravu. A onda imamo summit, tako, afričkih država i Ruske federacije, kome Rusija obeća da će dati besplatno žitarice najugroženijim afričkim državama i na to Zapad nema odgovor. A s druge strane, sad kad pitate šta je Turska, pa Turska je bila veliki profiter u celoj toj priči, zato što je pružala tako te transportne usluge, zarađivala je na tim dozvolama i naravno da Turci kao dobri trgovci su vidjeli tu veliku šansu da ni krivi ni dužni zarade veliki novac. I naravno da pokušavaju na svaki način da se taj sporazum obnovi. Pri tome Zapad uporno negira ono što su čak Ujedinjene nacije potvrdile, da osnovi sporazuma nisu ispoštovani. Dakle, Rusija dozvolila izvoz žitarica i hrane iz Ukrajine, a istovremeno su ostale sve one teškoće i prepreke za izvoz ruske hrane i pre svega veštačkog đubriva. Dakle, vidio sam neki ciničan odgovor u nekom zapadnom mediju gde se kaže da nije sprečen izvoz ruske hrane i veštačkog đubriva, nego da ne postoji platni promet, već kako se to kaže, zato što su isključeni SWIFT-a, tako, pa ne može da im se plati za to što radi. Čak su to i Ujedinjene nacije priznale. I onda zaista čovjek se pita da li smo zaista došli u situaciju da nam se upućuju poruke poput one iz one jedne pošalice srpske, pa valjda više veruješ meni nego svojim očima. Dakle, stvarno pokušavaju da nas pravi budalama, mislim, ja stvarno ne znam, izvinjavam se na rečniku, ali stvarno ne znam kako bih to drugačije nazvao kad imate situaciju da vas neko ubeđuje da to što se vidi, što se zna, zašto postoje potatke i zašto postoji potreba jednih nacija, to nije tačno. I sad, kome mi da verujemo, njima je tako zato što su oni bolji od svih drugih i zato što šire samo istinu, istinu koja ima i da je njihovo prilog. Ostalom, znate kako, zašto su bili oni protesti poljoprivrednika u Poljskoj, Češkoj i Rumuniji? Zato što se pojavila jeftino žito iz Ukrajine. Evo sad je isti problem u Nemačkoj. Postavlja se pitanje zašto se na tržištu odjednom pojavila pšenica iz Ukrajine po ceni valjda od 70 evra po metričkoj toni, a nemačko žito košta valjda preko 200 evra. I naravno da tu nešto nije u redu. Otkud sad žito tu u Nemačkoj kad gospodin Hill, gospodin ambasador, kaže da je otišlo u Afriku? Kako sad to da tumačimo? Šta znači sad nemački poljoprivrednici se bune bez veze, tako, bez nikakvog razloga? Pa da, i verovatno će Afrika sad da bude gladna kad Putin bude dao stotine hiljada tona žita besplatno, a 3% od toga dok im je prodavao Zapad, bili su siti. Jeste, naravno, i naravno sad tu naravno postoji taj veliki problem da izbije veliki rat u Africi. I opet će biti krivo Rusija, tako? Ili vi, mi koji gledamo sa strane i kažemo šta to radite, mislim, hoćete da inače siromašnim državama nametnete da ratuju, da ostanu i bez toga malo bogatstva koje imaju. Tako da, znači, Turska je u fantastičnom položaju, oni rade u interesu svoje države, zato ja uvek kažem, on je, gospodin Erdogan je jedan od retkih suverenista u Evropi, ali Turska ipak i evropska država. Tako da on na prvom mestu ima turske interese i baš ga briga da li radi sa Zapadom, sa Rusijom, sa Kinom, sa Ukrajinom. Njemu je interes samo da to bude dobro za Tursku. Da, a ko slučajno pali fabrike po Turskoj? Pa slučajno se pali ono što je u tim fabrikama. Znači, ne možete da zapalite nešto što je nezapaljivo ili što je teško zapaljivo. To bi mogao da objasniti. Znači, postoji nešto zapaljivo što je onda uz malu pomoć podacima navoda sa strane lako dovesti na nivo ovo što smo videli u vašem prilogu. Da. Možda deca. Vidjet ćemo, da možda su deca zapalili žito. Vidjet ćemo. Da vidimo šta kaže Aftija Ludinov na trenutnu situaciju u Ukrajini. Пока Байден будет пытаться вытащить Америку и власть Америки из того состояния, в котором они находятся за счет войн,
мы должны понимать, что никто не даст команду Зеленскому, который является всего лишь ручным псом Америки, на то, чтобы он остановил войну. А без их команды, конечно, он никогда не сядет и не будет заключать с нами никаких договоров. Нам с вами надо готовить себя к тому, что этот конфликт будет длиться до следующего года, до периода выборов. Либо до этого периода должны произойти какие-то события, которые будут, как говорится, уже фактором того, что в Америке поменяется власть, либо произойдут события, которые повлияют на эту власть. А так, да, нам с вами преподносят разные подарки в той или иной форме, пытаются нас, как говорится, ну, подогнуть, скажем так, под общую программу, чтобы сделать такую видимость, что все-таки Украина там победила, что она все-таки достигла каких-то целей. Но мы с вами знаем, что у нас есть верховный главнокомандующий, который четко очертил линию, которая будет решающей для того, чтобы мы могли сесть за стол переговоров и подписать, как говорится, какой бы то ни было мирный договор. То есть при любом раскладе те территории, которые сегодня являются Российской Федерацией, они будут при любом раскладе оставаться с Россией, а это является главным, я считаю, фактором для того, чтобы мы могли с кем-то договориться. Это территория непосредственно русских, русскоязычного населения, и я считаю, что мы не имеем права даже требовать того, чтобы верховный главнокомандующий либо российское руководство там сделало что-то, что было бы во вред этому населению. Поэтому будем ждать, делать свою работу. Мощь российского государства только начинает набирать обороты. Ничего страшного с нами не произошло. Да, у нас есть некоторые потери, но давайте мы с вами посмотрим на это все с другой стороны. Потерять страну и сделать наше государство рабом, расчленить его, после этого жить тем, что мы будем когда-то, наши дети будут в этой ЛГБТ-шной системе рассказывать о том, что было когда-то российское государство. Я считаю, что эта потеря намного больше для настоящих мужчин, которые защищают наше государство, нежели потеря даже своей жизни. Тренутна ситуация е очигледно таква да, да то Запад сigurno nije predvideo da se Rusiji ne žuri, a da se svima drugima mnogo žuri. I spominju se pregovori, spominju se pomeranje linija, spominju se neki ustupci. Do čega će da doći? Kakva je situacija? Pa imali smo sastanak u Džedi ovih dana. I posebno je bio interesantan podatak ili obraćanje ukrajinskih zvaničnika nakon tog sastanka. Malo me to, ja opet moram stvarno se našalim, podsjeća na jednu anegdotu koja je kružila u našoj zemlji. Takmiče se dva takmičara u atletici. Jedan je iz srpske države, a drugi je iz bratske zemlje. Kako izveštavaju mediji iz bratske zemlje? Pošto je srpski takmičar pobedio, ne mogu da kažu Srbin je stigao prvi, nego kažu naš takmičar je stigao drugi, a srpski takmičar je stigao pretposlednji. Tako je otprilike glasilo i saopštenje ukrajinskih diplomata iz Džede. Mi smo pobedili Rusiju, ali ni jedan od naših zahteva i predloga koji smo saopštili tamo nije prihvaćen. Da se vratimo na... To je sve bilo bez Rusije. Ovo. Kako pregovori bez Rusije? Pregovori bez Rusije nisu mogući. To kako je mali neki Perica zamislio ovaj diplomatiju i završetak rata nije mi jasan. Posebno ne, pošto Rusija nije pobeđena. Pominje se učešće Indije i Kine da bi 24 sata nakon završetka sastanka Indija i Kina zvanično saopštili da njihovo prijateljstvo nikad nije bilo čvršće nego sada. Postavljeni su jasni ratni ciljevi. Čuli smo sada i generala Ludinova šta kaže, dok se ne ostvare ratni ciljevi i dok Rusija ne kaže sada je bilo ili do sada je bilo dosta, sada možemo da počnemo da razgovaramo o miru, mira u suštini neće biti. Rusi su dva puta učinili gest dobre volje.
Dva puta su činili gest dobre volje i oba puta su izigrani od strane Zapada. Prvo, zahvaljujući Borisu Johnsonu, koji je uništio, prvo da napomenemo, minske sporazume koji nisu ispoštovani, zahvaljujući Angeli Merkel, Makronu i već koje sve, i mislim da su čak i Poljaci bili garanti, a zatim i posle takozvanih istambulskih sporazuma i povlačenje iz rejona Kijeva, nastavljeno je sa ratom, trećeg pokušaja neće biti. Ti pregovori koji su se dešavali, i minski, i istambulski, i sve ono pre toga, sada kako odmiče vreme, zaista deluje kao da predsjednik Putin nije ni verovao u te pregovore i da je on zaista znao šta se krije iza svega toga, ali mu je trebalo vreme. Pa naravno da nije bilo problem da zna, zato što je Zapad toliko puta prevario, odnosno izigrao sve ono što je pismeno, ali tako što je potpisano i ono što je uspeno običano. Tako da imao je toliko primera, najmanje u posljednje dve decenije. Tako da naravno da mora da bude najmanje nepoverljiv i sumnjičav prema onome što će zaista da se uradi. I sve ono što se posle toga dešava, posle ovoga što smo čuli, znači samo je potvrdilo da trebate da budete veoma oprezni kada sa Zapadom nešto dogovarate ili uopšte pregovarate, zato što uvek najčešće postoji opasnost da ćete biti prevareni ili da će barem učiniti nešto na vašu štetu. Ako imate papir, jedan sporazum koji ima 7, 8, 10 tačaka, on ne može da bude tumačen na različite načine. Tako, reči su precizne, podaci precizni i znate šta je ko preuzeo sebe kakve obaveze. Mi smo isto trenutno u sličnom problemu, zato na nama su se malo izveštili. Jer vi ako kažete briselski sporazumi su potpisani, tako, i nisu sprovedeni. I onda pokušate u Ohridu da ponovo vratite priču o briselskim sporazumima, ali da ne budu glavna tačka, nego da budu tamo negde na četvrtom, petom mestu, da se mi ne dosetimo da oni zapravo hoće da se ponovo otvori pregovori o briselskim sporazumima koji su potpisani i nisu realizovani zbog njihovog ponašanja, odnosno nedovoljnog pritiska da budu sprovedeni. Tako da gospodin Putin ima puno razloga da, i Rusi su i na svoje koži osetili, znači većina ovih sporazuma o ograničenju strateškog naoružanja, pa onda konvencionalnog naoružanja, sve je to kršeno i to na način koji je bio više nego vulgaran. Znači oni nisu to čak ni skrivali, računajući da su najmoćniji i da mogu da se ponašaju bahato kako god hoće. Tako da, verovatno od svega ovoga, najviše pouka izvlači Kina, koja mirno može sa strane da gleda i da vidi šta oni sve rade i na šta su sve spremni kako bi ostvarili neke svoje ciljeve. Tako da, Rusija je naučila, nažalost, veoma bolne lekcije i neće, lepo kaže, tako se kaže, dok ne budu ostvarila svoje ciljeve, nema prestanka rata, odnosno nema pregovora. A kad počnu pregovori, a ti si pobednik, znači zna se ko će tu da diktira uslove. Da, ali onaj prvi deo što ste rekli, mi se ne sviđa nikako da su uvijek nešto nekako izašte na nama, to je nekako deo koji... Nažalost, tako je. Da, međutim, to što su pokušali da se izašte na nama, u nečemu nisu uspjeli, nešto kod nas nije došlo, nadamo se i da neće doći i da ćemo uspjeti da izbjegnemo taj vid demokratije i blagostanja na Zapadu, da pogledamo o čemu se radi. Svakodnevna ubistva po tržnim centrima, po
po ulici, siromaštvo, droga, narkomanija, to je postala bukvalno svakodnevnica u najvećim američkim gradovima. Međutim, da ovo nije nešto čudno, da ovo nije nešto na što se oni iznenađuju i da je ovo jedan od načina kako doći možda i do mesta predsjednika. What was the young Barack like? You know, what were you like? And what, you know, everyone has sort of dreams or aspirations. But, you know, what were your... Yeah, I think I was a thug for a big part of my growing up. I think I was a very typical gregarious, mischievous child as a young boy. I think by the time I was an adolescent and had moved back from Indonesia and was struggling with these issues of racial identity and a father not being in the house. And I think that, you know, I reacted by engaging in a lot of behavior that's not untypical of black males across the country. You know, I played a lot of basketball. I didn't take school that seriously. I got into fights. I drank and did and consumed substances that weren't always legal. You know, I think generally was acting out in ways that when I look back on it, I understand. I think that what got me through those years was sort of a natural aptitude for schooling, which meant that I didn't have to pay attention too much to be able to keep my grades up and at least graduate. Some of my behavior was self-destructive. You know, I might drink a six-pack in an hour before going back to class, things like that. Scene koje viđamo svakodnevno, to su masa narkomana, to je velika količina droge po američkim ulicama, to je popijenih 6 flaša piva za sat vremena na putu do mesta predsjednika. To su neke vrednosti koje treba da prihvatimo. Da bi šta postali i došli gde? To je od vajkada bilo u Sjedinjenim državama. Znači, to je s početka, s kraja 19. pa početak 20. veka, pa posle Prvog svjetskog rata, pa posle Drugog svjetskog rata i tako dalje. Zato što je Amerika nekada bila obična zemlja. I Amerika, i onda se ogroman broj ljudi sa cijele planete zemlje slio u Sjedinjenim državama u borbi za parčetom hleba. Mi smo ranije Sjedinjene države gledali isključivo kroz prizmu holivudskih filmova, zato što nismo mogli da imamo drugi neku informaciju, postojala dva televizijska programa i pratili smo ono, u tim filmovima nam je dat samo taj glamur neki, sjaj, skupa kola, velika kola, lepi životi, putovanja i tako dalje i tako dalje. Da mi tek u posljednjih 10 godina, 15 godina mi upoznali drugu stranu života i način življenja koji je u Sjedinjenim državama. Mi ne zaboravimo da je određeni broj država koje sada čine Sjedinjene Američke Države bukvalno oteto drugih susjednih zemalja i pripojen Sjedinjenim Državama. I oni, i to je krvavo u ratu, ubijano i tako dalje, da ne spomenemo ono što već svi znamo, da su oni prema jednom narodu izvršili jedan veliki zločin, istrebili bukvalno, genocid izvršili da bi sebe naselili, da bi stvorili svoju zemlju. I to je za njih apsolutno nešto što je normalno, uobičajno i takav način života oni da žive. To nama nije svojstveno.
I verujem da mi to nećemo prihvatiti. Kada kažem da mi nećemo, to smatram u jednom većem procentu, da kažem. Biće uvek ljudi koji će negde to videti i prihvatiti. Desit će se i kod nas, pa isti kod nas je izuzetno retko da mi vidimo pijanca na ulici, koji se tetura pada. Izuzetno je retko da vidimo prosjeka koji spava na ulici. Ima ih u jako malom broju gradova i na mestima za koje znamo, a sa druge strane imamo narod koji ide i brine o tim licima i vodi ih i tako dalje i tako dalje. Ali na ovaj način koji je kod njih to prisutno još uvek nije, mada je ovo već po određenim zemljama Evropske unije, ovoga već ima, naročito ovoga ima u Francuskoj. E, nadamo se da će, znate negde koliko je teško što su se desile te 90. i što je bila ta nemaština i što su bili ratovi i što su bile sankcije i što je toliko ljudi postradalo i omladine. Sa druge strane, mislim da smo se negde barem zaštitili, ali da li će krajnji rezultat biti koristan po nas, nadamo se, uzdamo se i u Gospoda Boga i u tu Rusiju. Da, ali kada pričamo o vrednostima i kada pogledamo ovakve scene, zašto mi moramo da prihvatamo neke vrednosti? Zašto mi ukupno sve vrednosti, zašto mi ne prihvatimo neke koje nama odgovaraju, neke koje nam ne odgovaraju, ne želimo da prihvatimo? Meni se skroz sviđaju vrednosti o kojima priča gospodin Perović. Pa zato što nam ne ostavljaju mogućnost izbora. Znači, a to znači da su oni mnogo jači, a... Oni misle da bolje od nas znaju šta je dobro za nas. I u tom smislu, znači, pokušavaju da nam nametnu vrednosti koje uništavaju upravo to nacionalno biće, ovo čemu pričamo, se nadamo da nećemo prihvatiti. Upravo zato mi smeta i Ruska federacija, koja ne želi da prihvati. Tako, jednostavno ne želi da prihvati. Znači, način života Rusa, Ruska i svih građana Ruske federacije je drugačiji od onoga što vidimo u hollywoodskim filmovima ili što se nama nameće. A ono što se trenutno nameće je mnogo opasnije od farbirki, Coca-Cola i ne znam šta zvaka. To više nisu neke sitne materijalne vrednosti. Sad je način života, da ne ulazimo sad u priču šta se sve tako nameće kao nešto. A to je iz razloga, evo izvinjam se, iz prostog razloga da težnja je sada da se stvori najsavršeniji rob na svetu. Znači, rob koji će da misli da živi svojim životom. I koji misli da upravlja svojim novcem, da upravlja svojim razmišljenjima i tako dalje. Znači, ovo je stvaranje najsavršenijeg u trenutno robovlasničkog društva. Da bi neko bio rob, on ne sme da zna ko je, kome pripada, šta mu je cilj, kojim vrednostima treba da se klanja, šta prihvata, šta ne prihvata. Jednostavno, čulo ugođaj i stomako ugođaj. To su dve vrednosti, da ih bukvalno na izvorno srpskom jeziku kažem. Znači, čulna ugađanja i stomak ugođaj. I to se nama danas daje kroz hranu, kroz sve ove izopačenosti, ja tako moram da kažem, i jesu izopačenosti, bez obzira šta god koji zakon bude rekao, spreman da snosim i posledice, ne znam šta je, to stvarno jeste tako. Ja. E, to su oni vrednosti koje one nama daju, da bukvalno nema granica, nema nešto što jeste ili što nije, nema svetinja, nema ničega. I nema onoga što definitivno, i malo pre spomenuo je general Ludinov, onoga što se suprotstavlja svim tim vrednostima, a to je snažna porodica koja stoji iza pojedinca, koja ga štiti i čuva. Pa da li je svaka, evo samo ovo da kažem, da li je svaka parada ponosa u Beogradu propraćena na izvrgavanju rugla crkvenih velikodostojnika? Izvrgavanju rugla Sina Božjeg Isusa Hrista. Da li je poslednja parada koja je bila sporna, imali smo sliku golog čoveka ispred crkve Svetog Marka koji pozira nadam. A moramo da kažemo šta jeste. Kep je slobodna televizija. Hvala vam mnogo na gostovanju u emisiji. Bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras o aktualnostima. Ostanite uz Happy televiziju. Sledi serija Ženska roš. Uživajte.